ovogodišnji, sedmi po redu Kick in the Short, festival kratke proze, kao počasnog gosta imao je jedan jezik, katalonski. Tom prilikom je ugostio tri mlada katalonska pisca koja dolaze iz Barcelone i sa Balearskih ostrova, Carlosa El Sauru, Albu Dedea i Boržu Bagunju. Katalonska književnost je kao patuljak naspram diva. Španska književnost je veoma obimna jer u nju spada književnost Južne Amerike. Obuhvata dela brojnih pisaca koji žive širom sveta, kao i u Španiji. A ima samo nešto više od 7 miliona pismenih koji čitaju na katalonskom. Svesni smo toga da ne pišemo za veliku publiku. I ostali nedostaci stvaranja na tom jeziku su očigledni. Ali kada se sve to uzme u obzir, osjećamo se slobodnije dok pišemo na maternjem jeziku. Većina nas može da piše i na španskom. Dakle, izaberite da pišete na katalonskom, kao u mom slučaju, i onda sve to ne vidite kao nepogodnost. Možda ima manje čitalaca, ali to je moj jezik i tako mi odgovara. Možda jednog dana svoja dela prevedem na španski ili engleski, ali za sad mi ne smeta. Veoma je složen položaj katalonske književnosti jer postoje dve sasvim različite književne tradicije. Jedna je pisana na katalonskom, a druga na španskom, tako da su to dva sasvim različita literarna sveta i tradicije koje se bave različitim pitanjima. Ali u Barceloni vlada prilično neobična situacija, gde imamo katalonske pisce koji pišu na španskom, a pored toga brojni španski pisci žive u Barceloni i sa njima smo u svojevrsnoj interakciji, tako da je položaj katalonske književnosti prilično složen, ali smo zbog toga veoma povlašćeni, jer tu dolazi do mešanja i stoga smo svesni svih napetosti između te dve tradicije. Iz perspektive teorije književnosti, katalonski pisci se bave sasvim drugim pitanjima od španskih književnika. Španski pisci su danas više posvećeni problematici različitog odnosa pisanog i drugih oblika jezika, poput vizuelnog ili hipertekstualnog. Oni se bave pitanjem kako da pripovedaju za ekran, višestruki ekran u kome živimo. Kad je reč o katalonskom aspektu, s jedne strane, više smo posvećeni stvaranju jedinstvene vizije katalonske realnosti i identiteta. Pisanje realističnim stilom podrazumeva definisanje katalonskog identiteta i realnosti, što nije toliko naglašeno jer nemamo državu i katalonski identitet se stalno ispituje. Po meni je to svojevrsno uobličavanje vizije sveta. S druge strane, pojedini pisci se, među kojima sam i ja, više bave uništavanjem tog jedinstvenog gledišta, što je po meni uvek i bila uloga pisca. To znači, u jedinstveno, jednoglasno gledište uneti pometnje, pogrešne zaključke i rizike. Da, uneti ironiju i parodiju na tako jedinstveno, čvrsto, totalitarno stanovište. Mi se nalazimo između ova dva sukoba i zabavno je. Katalonija svakako ima izvesne probleme, kao što je taj da Španija, nažalost, ne ceni mnogo naš jezik. Ali ne treba na to gledati kao na žrtvovanje i misliti da je Katalonija puna problema. Ja o tome ne raspravljam. Jasno je da me ponekad zabrine ko će čitati moje delo, ali ne preterano. Ono što me zaista zaokupljuje jeste da pišem kako treba. Katalonski je moj jezik, tako da pisanjem odgovaram na svoju želju da se izrazim. Dakle, nema rasprave o tome da li da pišem na katalonskom ili nekom drugom jeziku. Pišem na katalonskom jer ako sam žedan, pijem vodu. Tako je jednostavno. Sve troje pisaca ima veoma zanimljive biografije.
Alba Dedeo je nakon studija medicine specijalizirala plastičnu hirurgiju i počela da radi na klinici. Ubrzo je shvatila da je srce vuče ka drugoj profesiji, dala je otkaz i počela da piše. Već za prvu knjigu je dobila dve vredne nagrade i dokazala da se rizik isplatio. Oduvek sam želela da se bavim književnošću, da pišem. Posebno sam želela da imam vremena za čitanje, bez obzira na to čime se bavim. Ali kada sam imala 17-18 godina, moja rođaka, koja je sada doktorka, ubedila me da studiram medicinu. Osetila sam potrebu da pomažem ljudima. Naučila sam mnogo toga pozitivnog u medicini. Pristala sam jer sam mislila da sam u stanju to da radim i da ujedno pišem. Završila sam školu, izvesno vreme sam radila kao lekar. Uvidela sam da je to veoma naporno i nije zaista bilo nešto čime sam želela da se bavim. Bila je to teška odluka, ali morala sam to da presečem jer više nisam imala volje za pisanje. I zbog toga sam se loše osjećala. Morala sam da prestanem da radim jer možda inače ne bih napisala ništa. Nemoguće je živjeti samo od pisanja, bar u Kataloniji, zato se bavim prevođenjem. Ako sam zbog nečega srećna, onda je to što sam donela pravu odluku kada je reč o medicini. Bavim se prevođenjem i u tome veoma uživam. Po meni je ostvarenje sna kada radite nešto što volite. Zadovoljna sam. Borža Bagunja je svoju zabludu otkrio na vreme. Započete studije medicine je prekinuo još na samom početku i upisao se na studije književne teorije i komparativistike na Univerzitetu u Barseloni, gde danas i sam predaje. Vrsni je poznavalac teorije i istorije književnosti, a na njegov rad utiču mnogi pisci. U svojoj autobiografiji sam napisao da sam izvesno vreme bio ubeđen da sam zamišljeni drug svog zamišljenog druga, ali to nije prava fikcija, već je to možda stilizovani poetski način predstavljanja svog gledišta, ali zapravo jesam bio ubeđen u to. Možda je to trajalo samo 2-3 dana, ali mi se ipak desilo. Jesam imao zamišljenog druga, koji je bio nekako biće sa kojim sam pričao kada sam imao 7-8 godina, a onda sam jedne večeri, pre nego što sam zaspao, zamišljao, bar tako sada mislim, da mi je taj zamišljeni drug rekao: ne, ne, ti si taj koji je zamišljen. Silno sam se uplašio, jer nisam mogao da znam da sam ja u pravu, a ne on. 2 dana sam imao veliku krizu. Majka mi je govorila da ne brinem i da se dodirnem, da uvidim da nisam zamišljen. Uneo sam to u svoju autobiografiju jer to određuje moj stvaran odnos prema svetu. Dobro, ja mislim da smo mi ovde i da je sve ovo stvarno, ali nikad nisam sasvim siguran. Rekao sam da čujem glasove, ali ne kao da sam šizofrenik. Svojstveno je za književno stvaralaštvo da, kada pišete, vodite dijalog sa tradicijom, drugim tekstom, sopstvenom svakodnevnom realnošću ili nekim koji je umro pre 400 godina. Tada u sebi mentalno raspravljate s njim, imate neko viđenje sveta. Ili, kao što je Stendhal tvrdio, da je roman ogledalo koje nosite sa sobom. To je ideja o kojoj konstantno raspravljate, jer sadrži trenutke istine, ali istine koje se morate suprotstaviti. Dakle, to su ti glasovi koji se javljaju kada počnete da pišete. To je poput hora zamišljenih ili pokojnih ličnosti koji prate šta pišete i iznose svoje mišljenje o tome: ovo mi se sviđa, ne slažem se sa tim. Onda mentalno o tome raspravljate sa njima. Zašto se ne slažeš sa onim što sam napisao? To je veoma neobičan spoj. Nije samo klasično i literarno pisanje. Carlos El Saura je rođen u Palma de Majorci, a nakon završenih studija veterine odlučio je da upiše studije režije. Radio je kao veterinar, scenarista, režiser. Godinu dana je proveo putujući svetom i duže se zadržavši u Boliviji, gde je završio i svoju poslednju zbirku priča o fantastičnim životinjama. Neosporno možemo opisati ljudski život kroz maštu. Ponekad je teško stvoriti stvarnost.
Ponekad to nije nemoguće, već je samo teško. Kroz maštu je lakše sve to prihvatiti ili shvatiti. Također, lakše smejati se nečemu. Putovanja i upoznavanje drugih kultura svakako proširuje um. To je nešto što ne morate da učinite ako ne želite. Ali ja sam to zaista želeo. Vidike možete širiti i kod kuće, pisanjem ili radeći nešto što volite. Ne znači da ukoliko putujete, da ćete biti širi. Želeo sam da vidim. Ja sam čitao knjige, gledao televizor i filmove i tako stekao određenu sliku o svetu. Veoma me je zanimao svet, ali i moj neposredni odnos sa takvom stvarnošću. Televizor prenosi jednu realnost, ali kada ste negdje prisutni, osjetite svojevrsnu istinitost koja predstavlja lično viđenje.